U sklopu naše ovogodišnje vaskršnje akcije rešili smo da pomognemo rad Centra za osobe sa invaliditetom i smetnjama u razvoju u Gračanici. Ova važna ustanova je otvorena 2004. godine u naselju Padalište u Gračanici i jedina je tog tipa u srpskim sredinama južno od Ibra. U nju su prebačeni i korisnici nekadašnjeg centra u Štimlju, koji je funkcionisao pre rata. Pa ovaj dom postoje već 20 godina. Kapacitet doma je za 10 korisnika. Sastav kolektiva je 4 medicinske sestre, 7 negovateljica i ja kao upravnik doma. Imamo 5 radnika obezbeđenja koji su tu 24 sata, kao i žene koje brinu o njima ovde u domu. To je zahtevan posao i zato što tu smo uz njih uvek i kad su raspoložni, i kad su tužni, delimo i probleme sa njima i uvek smo tu za njih. Recimo, pre nisu znali sami da se kupaju, nisu znali da brinu o sebi. Većina njih sada to sve zna. Znaju da pišu, znaju da pričaju lepo. Sve smo to mi kroz naš rad i trud uspeli. To što je sve potrebe njihove, mi obavljamo i pomažemo. Gledali smo da ih što više osamostalimo, da što više znaju, da što više nauče. Nažalost, sa nekim korisnicima je i dalje stanje nepromenjeno, zato što njihove mentalne sposobnosti ne dozvoljavaju neki bolji napredak. Najviše volim svašta. Šta je to svašta? Da crtam, da pišem ljubavna pisma, da bojim, da pomažem ostalim drugovima, drugaricima, osobama. Vola sam da imam svoj salon, da šišam, da farbam. Ja ovdje farbam ovdje vaspitačice koja nas čuva i koja su nas porasla od malih noge. Njih farbam. Ovdje desi se i da ih peglam kose, ali kako kad. Znaju da se ponašaju u društvu, socijalizovali smo ih, tako da uopšte nam nije problem da ih izvedemo u tu enklavu, da ih prošetamo. Znaju da odu u kafiće, lepo da se ponašaju. To im uopšte nije strano. Izvede nas osobe da mi hoćemo u kafić, u manastir. Imali smo par puta, recimo, radionice grmčarske gde su oni pravili vaze činije, tako ukrašavali, svoje emocije iskazivali na njima i to je mnogo lepo. Drago nam je što kad nam neko posećuje nas i naše ovu ustanovu. Ne znam, ja smatram ovu kuću kao kuća svoja, mislim kao porodica, da su tu kao naša deca. Uopšte nemam razliku da je nešto, da su korisnici ili to. Mislim, tako se vežeš. U početku malo bude teško, ali posle se vežeš za njih. Tako da i oni se vežu za nas, tako da bude super. Mnogo su dobri prema nama i vaspitavaju nas kao svoju deci, što bi se reklo. I kad nismo u pravu, one kažu nemoj tako, nije to lepo. Mi moramo da poslušamo za naše dobro. One se tu zbog nas, verujte mi. Zbog nas su tu. One se više vreme provode sa nama nego sa svojim porodicama. Rad ovog centra pomažu Vladika Teodosije i dobrotvorna organizacija Eparhije Raško-Prizrenske, kao i država Srbija, ali zbog velikih potreba ustanove tog tipa i zbog čestog uništavanja nameštaja i invertara od strane korisnika, potrebna im je i dodatna pomoć. Trebala bi nam jedna kuhinja, pošto je ova postojeća dotrajala. I imali smo neku mašinu koja više nije ispravna, to je mašina za pranje suđa. Inače, u ovakvim institucijama se uglavnom te takve stvari i uglavnom i kvare, kao što su mašine za pranje veša, mašine za pranje suđa, sušači za veš i tako to. Uglavnom uvek imamo potrebe za tim i uvek imamo potrebe za nameštajem. Zašto? Zato što svi korisnici nisu sa lakšom mentalnom retardacijom, imamo one koji su sa težom, pa se to desi. Imali smo par puta da se i polome i vrata. Ima korisnici koji to polome, to ne znaju oni. Ovi što su malo teži i onda to se upropasti. Kao vidite sami, to je nekad možda i uveče mokru krevetu, onda i to propadne i dušek i onda krevet i to se upropasti, to vremeno mora da se obnovi. Tako da oni su sa posebnim potrebama, to nema zamerke. Ali mora non stop da bude nešto da se menja i da ima, da bi oni koristili to. Da im bilo lakše i bolje njima. Imamo baštinsku garnituru koja već od 2004. sigurno im više dotrajala, iako smo je više puta i farbali, ali je preko neophodna novost, zaista. Pa ja mislim u kupatilu da bi trebalo tuševi to,
to isto oni to, ima koji ne znaju i onda to se pokida, pohaba se. Onda one gume za kupatilo, da se ne okliznu kad padnu, isto. Ima i oni držači, to treba da se odradi. Tako te stvari, mislim kao kuća sve zahteva. Sve se to polomi. Tako da sve je potrebno iskreno, što da kažem, po stiljini to može. I to se isto cepa i to se onda haba, tako što se svaki dan pere, koristi se. Mnogo nam se sviđa kad nam dolazite. Bilo ko da dođe, uvijek ste dobrodošli vi i svi koji dolaze. Humanitarna organizacija Svi za Kosmet planira da uz Božju pomoć i učešće dobrih ljudi u sklopu vaskršnje akcije pomogne ovim ljudima obnovom kuhinje, nameštaja i kupatilskih elemenata. Pozivamo sve donatore da uzmu učešće u ovoj akciji i da za praznik Vaskrsenja Hristovog učinimo pred Bogom još jedno dobro delo.